te selam, pozdrav, dobro nam došli u ovaj naš jutrošnji, jel, jučerašnji, jel, kad smo snimali. Dobro nam došli u ovaj video. Malo smo danas prehlađeni, vidite, nešto nas kosti bole i sve nas nešto boli, ali hajde reko da vam se javimo, da vam kažemo, obavezno nas podržite lajkom i komentarom i pretplatom, jer pretplata znači vama zapravo svaki put ćete dobiti obavijest o našem novom video zapisu. Armin nam je napravio kafu, ja sam pravila doručak. Vjerujte da nas je nešto pogodilo, neka gripa, ja ne znam šta je ovo. I kad dirneš činjenica kožu, sve te boli. Ne znam, Amar je činjenica u najboljem stanju. Ja sam još uvijek dobar. Ja bih rekla da je on u najboljem stanju, a Armin nam je u najgorem stanju. On je sinoć i povraćao, baš onako loše, nije mogao ni jesti, a ja i Amar smo jeli sve. Armin je ovdje kod nas. Evo ga ovdje, ali nije nam nešto raspoložen, samo da vam ga pokažemo, evo. Pozdrav. Armin je isto, boga mi, baš nas je neka ta gripa, ali hajde napravio nam je kafu, uspio je bar kafu napraviti. A ja sam doručak koji još uvijek stoji tamo na stolu i treba da sklonimo. I treba danas da idem i na posao, znači baš me je safatalo i gripu imam i moram na posao, ali šta ću, nema veze. Tamo da popijem ovu kahvicu. Inače, ja kad se probudim, odmah pijem kafu. Jutro sam se ustala, znači u 8 sati, a nisam popila kafu i to je dokaz da sam ja baš stvarno bolesna. Ali nema veze. Hoću da vam samo kažem da vidiš, ja da sam bila pametnija, jučer sam trebala da odradim taj posao, nego sam ostavila za danas, a jučer sam bila zdrava. I sad ja moram ići bolesna. I još sam Amaru obećala praviti frizuru. Amar i ja ponovo idemo praviti pramenove. Ali vidiš, kaže mi sinoć kolegica da ima ona kapa i u DM-u, mi to nismo vidjeli. Mi ćemo na foliju. I mi ćemo na foliju, sad smo u malo nešto boljem stanju. Sad smo kupili... I kupili smo ščetkicu. I jeste, kupili smo farbe sa 2 planša. Znači ima sada Amar bude bijel, totalno bijel. Ali nema veze, to on i želi. To što je sinoć, na primjer, sve kad ga lamio i što je rekao da ne smijemo to raditi, nema veze. Inako smo jednom iznenadili, sad ćemo još jednom. Ako meni otpadne kosa, onda ide, kako sam rekla? Onda ide ona basket frizura, jel basket? Basket, ja. A kako ti rekne? Basket? Basket se kako. A ja reknem basket. Aha, pa mi Samar smije što ja razvlačim. Pa ću ja sada, ne mogu ja. Pa ja sad imam taj njemački akcenat, moram imat. Inače, ko ovi naši kad uđu dole u prodavnicu pa zaborave šta pitat pošto je, nego tako na njemačkom, slučajno. Tako i ja činim se, malo se foliram. Nema veze. Ja vam nešto nisam dobro, ali ko mora ove haljine razgrnuti, moram one stari, ove suhe. Savjet, ja ne znam šta ću, ali pomoći mi ja moram. Jer Armina smo otpisali, on nam danas nikako nije ni zašto. Armin, ako želiš frizuru... Ako želiš frizuru moram... Koja je to ucjena? Nije, pa nemam ništa posla po kući. Imam u stvari uscat malo, evo vidiš ove se mušce stvorio, moram iznijeti Pa nema, ali eto, oprat frižider, na primjer. Oprat strujni, pa unutra. Biš bolno to kad budemo zdravi. Just, ali sad ćemo u Bosnu. Ja se, na primjer, pakujem u Bosnu uvijek prije da se... Znači, sad bi se ja spakovala. Ne, u stvari u nedelju ću se spakovati tamo. Ja se spakujem nedeljom i ostavim te kofere pored vrata. Kud mi idemo? Za sedmicu. Više, 10 dana. Znači, u nedelju, znači imaš još jedan vikend ovdje biti i onda još radimo ponedeljak, utorak, srijedu i onda srijedu idemo. To je znači... Pa jel ti drago? Jeste, malo. Jeste. Pa ja mislim da ćemo dole plakat za nama, nedostajat ćemo molet, nema veze. Ja znam tu. Nekako je se možda navikao živjeti s nama. A možda i nije. Fino je ovdje. Pa dobro, možemo naći posao. Često nas kritikujete da mu nađemo posao i to ne možemo mu naći posao zato što Amar još uvijek nije jezik naučio, a sad je lakše doći do vize
Sad samo napraviš, nađeš negdje ugovor, ali je problem u tome što teško daju ugovor nekome ko ne zna govoriti. Ja moram prvo naučiti jezik. Tako je, mora prvo naučiti da se zna ono fino sporazumiti i kad se to nauči, onda lahko je onda naš posao. Ja. Bilo, na primjer, mola, evo, vozačku položiti, nema vozački, šta ćeš ti ovdje raditi nego biti vozač ili, na primjer, biti u domovi što radi, na primjer, možda i kuhar, možeš i tu. Mogu sve, gdje go staviš. Ne, kuhar, možda ti to svakako voliš. Ali možda, pa ja, nije to loše. Kuhinju. Ja, nije loše, ove salate i ono. Ali što god, inako je radite. Činim se, kaže Amar, sad mi je 18, činim se da je bolje da ti je 16, ne bi bio u ovim obavezama. Vrat se u srednju školu. A znaš šta je, ne bi bio u ovim velikim obavezama. Sad te očekuju sve te velike obaveze. Znam. Ja, od kojih bi ja sad najrađe pobjegla. I ti bi se vratila u školu. Pa naravno, ja bi se sad vratila najrađe, pa ne bi u srednju, možda bi se vratila u osnovnu. Sam baš bila... Ne želim u osnovnu, bolja srednja. Nekad sam bila ko Ilma i Les, meni ono ništa nije mi predstavljalo ni pantale kakve su meni. Mama kako me obuče, tako ideš. A ono kad si već u srednjoj malo razmišljaš, jel ovo stil, jel ono, pa tu. A kad si u osnovnoj mama te srijedi, dadne ti pola marke, napravi sendvič i ono ideš u školu. Bez problema. Nemaš kompleksa, a inače u srednjoj se dobiju neki kompleksi. Onaj donio original sat, onaj donio original patike, onaj... I onda i ti želiš, a uglavnom ne može i onda se prilagodiš. Ali nema veze, hajde, Bog dadne svima. Nekome dadne kad je mal, nekome kad... A nekoga iskušava cijeli život, ali da će mu gore. Pa ja. I mene će stomak proći bol. Admin isto žali se, ne može da jede. Možete Armine čaj? On je popio citrun. Hoćeš Armine čaj ti? Jedan kamilica za stomak. Hoćeš? Hoćeš jednu kamilicu? Neću. Boga mi treba si. Boga mi za stomak. Te ti njemu napravi. Ide i meni, ako hoćeš, ili ću nam ja. sad će mi ove žene galamiti. Sad će oni mene galamiti što mi ti napraviš čaj. A da je ti njima svima reći da sam ja sad napravila doručak? Jes, Boga mi evo se potrudila. I to ostalo sve. Da su bar pojeli ni po jada. Nego nam je ostalo sve. Čudi nas, niko nas ne zove, evo 11 sati, inače, ali zove moja mama ili Arminova neko, ali niko nas ne zove. Niko nas nešto danas ne uzbio. Nas nije žene danas. Pa znaš šta je, sigurno su on čuli da smo mi bolesni, ne mogu slušat kuknjavu. Čini se da sad svi bježe od kuknjave, a i ja kad mi neko počne kukat bilo na koji način, ja isto tako bježim. Sutra nam je, jel sutra svekrvi rođendan? Ja Armin, evo razmišljamo, trebali bi je počastiti. Šta misliš? Armin je tu, sreća nije zaboravio, a vidiš Amar je zaboravio. Nisam Ne smetliš. Ali zapravo mi ne možemo znati kad je joj rođendan, ona 2 rođendana slavi. Ja. Ona je jedan dan rođena, drugi dan upisana. Za novu godinu. Ma dobro, njoj je najveći poklon kad joj sad dođu Ilma i Les. Pjesmo. Ti ćeš ovaj. Jedan mjesto. Hajmo. A daj mi tu kutiju. Daj. Vidite, ovako mi kad popijemo čaj, onda ostavimo te prazne stvari ovako gore složimo. Šta je bilo? Šta je bilo? Nije ništa. Oj, Bože, drag. Jesi mi dobar? Ha? Jel tebe boli ovako na dolje? Boli. Šta to? Glava, nos, stomak. I tako dobro. Ne, meni nekako sinoć spavam ja i sad mi vruće, sad mi hladno, ja ne znam šta ću od sebe. I tebi je hladno, vidi ruku se obuke. To ja, znači da si bolestan. Ništa od frizure večera. Nisam bolesna, ja sam okej. Sve je super, sve je to. Nije mi hladno, kako mi tamo usad, ne znam, ja sam mi upalio bijel. To je spalio. Ja sam obuku duksec. Obuku duksec je spavao duksec, jesam. Inače, Amar spava u Ilminoj i Lesovoj sobi i Ilma i Les neće da spavaju u svojim krevetima, vole na seći. I kaže Amar, ušli mu juče ujutru u sobu i bude ga.
Pa rekao, tamo su im igračke. Kaže, ja bolje bi onda bilo da ja u dnevnoj. Ali oni bi rekao, opet ušli i donijeli tamo. Znači, mogu ti rekao onda u ostavi napraviti. Ali nemamo prozora u ostavi. Nema veze, mogli bi tako. Dobra ova kahva slatka kad je ovo napravi. Jel da je najljepša? Imate jednu škola džeza. Neka sad ću ovo popiti, ako Bog da je sad smo jeli. I šta ćemo danas ručku, hoćemo čorbu ili ćemo bolje malo čorbe da napravimo? Bolje. Izlaću nam te filete i malo ću staviti. Hej, nisi li mi taj suvenir puku? Tu nam je bolan iz Mostara kad smo išli. Tu nam je... Ovo smo počeli bolan skupljati kad idemo neđe, znaš. I ono... Ovo je tuđi, ovo moramo vratiti. To moramo vratiti, to nije naše. To je neotvarač. No ja, to je led donio tuđi. Pa moramo vratiti. Hej, vidiš Armina šta je meni? Kad ovako, ovdje nešto me, znaš, drži me nešto. Ne, mora sam ti pozvratiti. Jel tebe tu i drži? I ono suha usta je, možda imam temperaturu. No nešto je naletilo, Boga. Ili smo mi sinoć smo išli na sjelo, možda smo pokupili usput. Ili smo, evo i mi otišli u DM, bolan. Skuđe ti možeš naletiti. A nije, meni se nikad ovo ne dešava, ja sam inače stamena. Što moj Armin kaže. Vidjela sam ja sinoć po tebi da nisi ti mene nešto, Armine. Boga mi, on je lego odmah zaspo, inače on tako nije gleda mobitel. Šta bi? Moramo se nekad i razboliti. Mogli smo kakvi... Imamo... Šta ne voliš? Imamo li mi kakvog tako tamo krijeva, napravimo kakav kolač? Ja, ili ćemo čupac opet? Čupac? Pa pojeli se svi čupaci, nema više. Ne znam kako vam da koji do ti krijeva. Ma ono, bolan. A nema, ja sam to, ja mislim, potrošila. Imala sam jedan šlag. Ali potrošila sam ja to sigurno. Nema veze, hajde. No, danas ćemo razmisliti. Danas ćemo razmisliti šta ćemo. Ako ništa čupaca, ili brmašte? Kako ima se energija, ima slatka bola. Evo vidite, Amar ne može da vjeruje. Pa ja se ne dam, ja se čupam. Da, to ćeš ti danas. Hem kolač, hem čorb, hem one ove pramenove, hem ovo tišu. Hem na posao još kad odem pa se vratim. Energija 100 i onda se to kad se oduzme na 40%. Ali dobro, znaš kako volila ja da nisam ja ta energija, ja sinoć evo treba da spavam, ne mogu, ja moram nešto govoriti, pa i šta ću ja sad? Kažem ja Amar da sam unikat. A nije nešto sam, eto, šta ja mogu? Znam moj Armin je već na mene naučio, jel tako Armin? Moj Armin je na mene naučio, prije mu je možda smetala moja priča, možda i nije. Sad kaže, ako ja ušutim, on bi mislio da sam se razbolila, ali Boga viš Armine, ništa mi ni bolest ne utiči. Nemoj misli da sam se onda razbolila, onda misli da sam se razljutila. Ali vidiš te u očima mi bolest, vidiš? Vidiš? Nima veze, hajde. Šta bi, bolje da nas i sada to potrebno nekad odemo u Bosnu i onda ne možeš ni skakat, ni hodat. Došao iz Njemačke i odali se u mene ufatilo u Bosnu. Bolje je da je nas sad ovo ufatilo zato što kad odemo dole, polet tamo, polet... Za novu godinu me uhvati. On ima veze, popije se paracetamol, citrona i... A što nije stavio citron? Postavi citron. Popije jednu već. Pa neko se stavi još dobro. Inače citrona, to je taj vrući limun, mi to stavimo i djecu napravimo, oni vole. Postavi Arminu jednu. Neće. Niješ ti citronu, samo nakukam jelku, ali moraš popiti čaj. Staviš ime? Pa napravio ti zastavu. Ma ja. Ajde, dobro. Mi sad narod idemo piti čaj, malo smo vam se javili, danas ćemo ja i Amar napraviti puno videa, moramo prvo praviti frizuru, moramo praviti kolače, moramo praviti čorbu, tu ću sve ja praviti, ali ja kažem moramo, ne bi mi se ko priključio, dobrovoljno.
Možda će se more priključiti. Idem ja sada, žene moje, ljubi vas voli vaša Mevla i normalno, naravno, podržite nas, jer samo tako, jel, dajte nam vjetar u leđe da mi nastavimo s ovim našim radom. A mi se trudimo, evo ovako, da vam unesemo neku pozitivnu energiju, ako ništa, evo vidite, budite kao mi i kad smo bolesni, ništa nam ne može ni bolesti. Bar nekomi. Bar nekomi. Jel tako? Tako. Ali dobro, i Armin je dobar si ti. Jel tako? Tako je. Pa ja. Ljub vas voli vaša Mevla i Armin i Amar. I nešto vam snima, Amar vam sprema jedno iznenađenje, Amar će isto tako početi ako Bog da snimat, mi smo njemu to u glavu stavili, pa ćemo ako Bog da kad on napravi svoj prvi video, napraviti onaj promociju, da eto, da podržite i njega.